Jedeš lepo. I hi guys, ja sam Dame Kres i danas sam samo teo da kažem jednu najnoviju vest. Dame Kres će pokušati da bude daily. To uvek kažem, ali se nikad ne desi. Ali ovog puta stvarno ću da pokušam da budem daily. Mislim da je glupo da imaš klipove 2 puta. Zato što mislim da je glupo da imaš klipove... Zato što mislim da je glupo da imaš jedan klip 2 nedelje. Zato što mislim da je glupo da imaš jedan klip nedeljno. Izlaze neki glasovi. I da, hteo sam samo da reklamiram jedan kanal koji je jako cringy, ali nema veze, pošto ja sam tu i to znači da je cringy, ali taj kanal imate u dole! I